Jasno, na ne, ne, da sjedaj, jedi, ajde. Nemoj gledat na mene. Ako je prelepo ja. Evo. To je smeć, bac ga na zemlju samo. I kakva je? Ajde ću. Prijatno, samo je sad ću ja, samo jed... Užasno. Da. Mali. Užasno. Mali. Povraćam. Mali. Ujebo ti kao ovo putko. Pa kokičari, kako ja pucaju. Postavi ga. Kokice. Gogi, šta kažeš ili kakvo? Ljudski. Ljudski? Ljudski, najbolje ovo. Bolje u kući. Nenada, ti još nisi ni probao, kažeš odlično. Ja, odlično, pa vidim po boji. Nisi puno. Treba se ovo da slikuje. Ja ništa nisam pitan. Kaži mi zrak, da budeš porastu, ja pojedem po dva pila. Stefane, ti nisi ni sip. Ja sam. Ne, ja sipao sam, ovo je možda kući. Sipao sam, video je Gogi. Video je Gogi. Gogi, jesi ti vidio sipao? Ja. Pa to je onaj zi... Nena, da sad reci, jel valja ili ne valja? A? Odlično, samo mogu vrući. Ne, nije vrući. Cure, vama? Hleb. A? E, da, ima hleb ako ne. Šta je? Pa onda ga, dakle, neće što? Hoće hleba ne. Ovo bi meni. Daj Gogiju, Gogi, možda će i Nenad. Neće sad. Hoće, hoće. Hoćeš ti mi to pa? Ja volim bez hleba, ja kada ima. Daj curicima to. Hleba. Za nas je vreo dan. Ovo je micika. Onda, ajmo sutra isto. Jeste, svaki dan. Ovdje svaki dan, najbolji. Klaus, Stefan, Klaus. Spali u Bosnu, pošto svaki svaki dan. Da. Modrino. Gogi, hoćemo sutra opet vamo. Možemo. Možemo. Nas ne idemo opet. Da. Ali ja ne idem sutra mi. Na žalost. Na očak. Uvijeko. Gdje mi to očak, ali mi želim žao. Nisam, ne znam. E, Gogi. Ne idem. Ja ne idem,